U sinoćnoj emisiji gledanje klipova reality programa Elita otkrivano je sve ono što se do sada krilo od javnosti. A među prvima na udaru je bila Aneli Ahmić, koja je izazvala pravu buru emocija u Biloj kući. Naime, Ahmićeva je nakon prikazanog klipa gde komentariše novu cimerku Danku Grujić istakla da joj je zbog nje kuvalo u stomaku, nakon čega je u jednom trenutku napustila Bilu kuću u suzama. Aneli, zašto ti je prokuvalo u stomaku, upitala je voditeljka. Pa to je bilo zbog Danke, rekla je Aneli. Danka je najljepša u kući, istakao je Mića. Ivana, bude ti nešto teško na polju i onda sam shvatila da pobegnem odavde. Onda sam se zakačila za najjačeg, rekla je Danka, koja je u jednom trenutku napustila emisiju i Bilu kuću u suzama, a kasnije se i vratila. Aneli je tu noć pokazala ozbiljnu ljubomoru, rekao sam o čemu se ovdje radi. Ona nije rekla ni za jednu devojku da je ružna. Rekla je za sebe da je lijepa. Vas pogađa znači da imate komplekse. Devojka nikog nije uvredila. Ako ste vi sigurni u sebe, ne može vam Danka ništa poremetiti. Ti se ne boj zbog Danke, rekao je Mića. Lepota je u oku posmatrača, Danka meni nije najljepša. Ja volim drugačiji tip, ja volim obline, ona je mršava. Nije moj tip. Nisam primetila da je neko ljubomoran sem Aneli. Mislim da Teodora nema razloga da bude ljubomorna na Danku. Danka treba za sebe da smatra da je najljepša i najbolja. I ima pravo, ali isto tako ja se ne slažem da su žene ljubomorne na nju, istakla je Miljana. Podsjetimo, čim je Danka nedavno ušla u Elitu, napravila je opštu pometnju. Kako zbog svog atraktivnog izgleda, tako i zbog odnosa u Biloj kući je odmah poremetila.